Dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju za medije fudbalske reprezentacije Srbije. Kao što smo i najavili, danas su pred vama dvojica reprezentativaca, gospodin Srđan Babić, gospodin Stefan Mitrović, debitanti u A reprezentaciji, debitanti i na konferencijama za medije fudbalske reprezentacije Srbije. Radit ćemo na isti način, vaše pitanja, krećemo odmah i pre nego što postavite pitanje, vaše ime i prezime i ime redakcije iz koje dolazite. Krećemo, Repić, izvoli. Zlatibor Repić, sportski žurnal, pitanja za obojicu. Kako se osjećate kao debitanti u A reprezentaciji posle ova dva, tri provedena dana sa uglavnom iskusnijim i starijim reprezentativcima i vaše očekivanja od utakmice protiv Švedske u subotu? Pa evo, ja ću prvi. Pre svega hteo bih da se zahvalim na ovom pozivu i na ovoj čast što sam dobio da budem ovde sa ovim momcima. Stvarno mi mnogo znači iskreno i ovaj poziv i sve. Nadam se najboljem za ove dve utakmice. Ićemo naravno na pobedu ove utakmice, tako da to se ne dovodi u pitanje. I što je bilo još pitanje? Švedske utakmice. Pa to, rekao sam, ićemo na pobedu naravno ove utakmice i to je to. Pre svega, dobar dan svima. Prvi utisci su stvarno fenomenalni. Velika mi je čast da zaigram za Srbiju, za moju zemlju koji sam bio rođen. Još bih rekao, prvo htio bih da se zahvalim misteru na pozivu. Bio mi san da igram za Srbiju i da igram sa ovim momcima, veliki fudbalski imena i igrači. I za ove dve utakmice očekujemo 6 boda. Idemo na dve pobede. Hvala, nastavljamo dalje sa pitanjima. Ko će sledeći? Čičać, ti? Aj. Kolegi iz Sport klub. Poštovanje svima, Dragan Čiče, Sport klub. Evo, recimo, za Srđana pitanje. Ti veliki broj igrača poznaješ jer si bio deo tima koji je osvojio titulu prvaka sveta, dosta iz generacije momaka je tu. Pretpostavljam da ti nije bilo teško da se uklopiš i da li ste ranije pričali šta su ti oni rekli sada kada si konačno došao do dresa reprezentacije? Jeste, iskreno poznajem mnogo igrača, igrali smo sa skoro 80% igrača, sam igrao u mlađim selekcijama, tako da sad dosta njih sam se i čuo i prije nego što sam dobio poziv ovde za reprezentaciju, tako da, pa generalno uvek sam im čestitao na uspjesima i to pogotovo protiv Portugala kad smo se plasirali na svjetsko prvenstvo. Znam kakva je situacija, znam sve, drago mi je da reprezentacija ide samo na gore i nadam se da ćemo nastaviti tako. Tako da nemam šta da mi priča jer generalno znam sve šta i kako je i ovde sam od svoje 14. godine bio, tako da jako mi je drago da sam se sad vratio i naravno preskočio sam, želeo bih da se zahvalim misteru Draganu Stojkoviću na šansi. Za Stefana, da li si očekivao ovakav meteorski uspon ove godine od leta, od dolaska u Crvenu zvezdu pa sada i do dresa reprezentacije? Pa iskreno nisam mislio da će ovako brzo sve da se desi, da na leto potpišem za Crvenu zvezdu i posle mesec dana u Zvezdi da budem pozvan za reprezentaciju. Stvarno sve ovo brzo se desilo i na meni je samo da treniram, da još jače treniram i da guram. I evo još jedno pitanje za obojicu. Selektor je u ponedeljak rekao da je sav fokus na utakmici sa Švedskom, ali koliko je teško kada pričate interno potisnuti misli sa onoga što prestoji za nepuna dva meseca, to je svetsko prvenstvo? Hvala. Pa dobro, generalno, mi smo prvi put ovde, tako da nama je svaki trening novo dokazivanje i objektivno ja razmišljam iskreno o ove dve utakmice i o svakom treningu prvom, daleko mi je svetsko prvenstvo još uvijek, tako da dajem sve od sebe da iskoristimo priliku. Slažem se sa Srđanom, isto bih rekao da ove dve utakmice su prioritet i mi smo novi i treba isto dokazivanje. Na meni je da se dokaže na najbolji način misteru i vidjet ćemo posle, ali ove dve utakmice su u fokusu. Hvala, idemo dalje. Repkević, ti ovdje. Za Stefana, da li je kod tebe bilo dileme, pošto je bilo informacija da
te Kanada zove da igraš za njihovu reprezentaciju, a eto sad imaš i jednog klubskog druga u Crvenoj zvezdi koji je dugogodišnji golman Kanade, ili je sad ovaj poziv sve promenio ili si ranije odlučio da igraš za Srbiju? Pa, u zadnje dva meseca rekao bih da sam bio u kontaktu stalno sa Kanadom, sa trenerom, imali smo neke razgovore i to, ali ja sam bio član mlade reprezentacije Srbije i kad su me zvali za Kanadu nisam još, bila dilema da li ću da igram za Srbiju ili za Kanadu, zato isto Kanada ide na svetsko prvenstvo, oni su isto bili jako zainteresovani da idem da igram za Kanadu. Ali kad sam dobio poziv od mistera, to ne može da se odbije kad te zove takav legenda. I kad sam dobio taj poziv, odlučio sam da igram za Srbiju. Hvala. Dobro, za Srđana. Rekao bih malo čudan tok karijere, tvoj odlazak iz Vojvodine u Španiju, u Real Sociedad, onda povratak u Crvenu zvezdu, gde nisi dobio dovoljno šansi koliko dobijaš, evo recimo u sadašnjem klubu Almeri, gde si se izborio za poziv u reprezentaciju. Kako sve to komentarišeš i čini li ti se da si zaslužio veću priliku u Crvenoj zvezdi? Pa generalno jeste malo čudan tok karijere, tako da sve ste u pravu. Otišao sam u Španiju, pa sam se vratio, pa sam otišao u Portugal, pa sam opet otišao u Španiju, tako da izgleda sam bio premlad prvi put kad sam išao sa 18-19 godina. Sad sam u pravim godinama tamo, sad sam mislim, prvenstveno zreo kao osoba i mislim kao igrač, tako da ne bih da se vraćam. Odigrao sam u Zvezdi 80-ak utakmica i zahvalan sam im na tome. Tako da, to je to. Hvala, da li ima još neko pitanje? Spale. Dobar dan, Branko Spasović, Sport klub. Srđan, evo za tebe jedno pitanje, kad smo, slična tema je vezana za Mitrovića. Da li je bilo među vremena ovih poslednjih godina dok nisi bio prija reprezentaciji u kombinaciji neki poziv neke druge reprezentacije da zaigraš za nju, pošto si ti rođen van Srbije? Pa da budem iskren, jeste, dobio sam poziv i reprezentacije Bosne, ali generalno, kao što je Stefan rekao, kad je mister uputio poziv, nisam imao dilemu uopšte da za koga ću igrati, tako da i ove godine sve u sebi sam i verovao i radio i nadao se da će jedan dan stići do ovog trenutka, da će dobiti poziv Srbije, tako da nisam ni razmišljao o drugoj zemlji. Dobro, i za Stefana, jesi uspeo da oslušaš malo kakve su reakcije u Kanadi, s obzirom da si prihvatio Srbiju, a Kanada je sad prvi put učestvovaće na svetskom prvenstvu, verovatno i njima krivo što su izgubili igrača takvog potencijala kao što si ti. Pa jeste, da, rekao bih da jeste krivo. Čuo sam se sa reprezentacijom Kanade, su i tamo da sam rekao da ću da igram za Srbiju. To mi je bila odluka i oni su isto to prihvatili sve na lep način i to je to. Jel se neko naljutio? Molim? Jel se neko naljutio od njih, selektor? Pa nije, saveza? Nisu. Hvala. Hvala, nemam još neko pitanje. Ajde, Repić, možeš ti. Pošto ste debitanti, niste bili u junu, u onoj prvoj utakmici u Stokholmu protiv Švedske. Koliko poznajete njihovu reprezentaciju, posebno ti Srđane, kad su u pitanju napadači? Šta misliš o njima, o Isaku, Elangi? I kakvu utakmicu konkretno očekujete u subotu? Pa iskreno nismo bili, gledao sam naravno tu utakmicu Srbija-Švedska, mislim da ćemo raditi analizu sad dodatno, tako da se upoznamo malo bolje. Isaka poznajem, igraju u Real Sociedadu, tako da jedan odličan igrač, nezgodan i brz, među vremenu je prešao u Newcastle, naravno imaju Kuluševskog, čini mi se, i dosta dobrih igrača, tako da vidjet ćemo, ima još vremena za analizu. Pa, rekao bi, Švedska jeste jako kvalitetna ekipa, imaju dosta igrača koji igraju u Lige petice, stvarno imaju ozbiljan napad i odbrani su, rekao bi da su jako dobri, ali mi igramo kući i to je naša kuća i moramo da idemo na pobedu. Idemo na pobedu i u gostima, ali naravno kad igramo kući to mora
da bude sigurno 3 boda.